Koja je to sreća, Joška Brod, naš gost, Josipe? Dobro jutro. Čekati, dakle, one prve vesti o novorođenima. Kako ne, dosta puta sam čekao tamo, pa znam. Koliko puta to dosta znači? Tri unuka, dva sina, ćerka. Svaka čast. Jeste svaki put bio ono ispred ovaj? Pa normalno. I je li bilo iznenađenje kad se javio, očekuje žensku rodnicu, muško ili obrnuto? Pa nije. U principu sam znao svaki put šta će biti. Jedino ovo zadnje, ćerka kad se rodila žena, prvo što je rekla, hvala Bogu da sam nešto rodila što liči na mene. Čekaj, na tebi ili? Pa na nju, na sebe mislila. Ali ja kad sam pogledao, vidim ovaj najmlađi unuk koji se pre toga rodio. Isti potpuno. A reci mi, je li deda čekao ispred Narodnog fronta? Nije. Pa pozvali smo te zbog jedne fotografije koja se pojavila. Curela nikad viđena slika. Titova slika sa povezom. Bila je ta slika. 1949. 49. jeste. Crni povez preko oka, da. Pa 22 atentata su bila na njega u... Pokušaja, to je. Pokušaja, da. A ta je baš... Evo, to je ta slika. Evo je slika. Da. Šta se tada dogodilo tačno? Pa ništa, to je... Neki Rus pucao na njega i prvi metak je promašio, drugi udario u zid, pa je parče od zida upalo mu oko. Rikošet, što bi rekao. Rikošet nije zrno udarilo, nego... Aha, parče od materijala. Da, od materijala. A reci mi, kako se to završilo? Gde se dogodilo i to? Pa detalje tačno ne znam. Znam da je bilo dosta toga. To su Rusi pokušavali... I kad je bila operacija, na primjer, slepog creva, onda su Stalin je poslao svoje lekare koji su isto pokušali da ga likvidiraju. Vratili su se svi u Rusiju, jedino u Kovčezima. Jesu ih vratili kao zdravi ili? U Kovčezima, da. Zaista? Da. I onda je, posle tih par pokušaja, onda je on rekao Stalinu da njemu ne trebaju više ljudi, njemu je dovoljan jedan čovjek da likvidira Stalina. Ako treba, jel? Ako treba, da, normalno... A ne, malo je to čudno kad se kaže 22 pokušaja atentata. Da li to onda možda liči samo na zastrašivanje ili zaista su... Pa to, da budemo načisto jasno. Ne postoji čovjek na svetu koji može da se zaštiti ukoliko neko reši da se žrtvuje da bi to uradio. Dakle, najbitnija je informacija, dakle, i naređenje... Znači, imali smo pravu službu, znali smo mnoge stvari, neke stvari smo i sami iscenirali, kao, na primjer... slučaj ovoga Kavaje, koji je služba ga je angažovala i sve što se dogodilo oko njega je u stvari bilo ubacivanje jednog čoveka u tu emigraciju ekstremnu i to se uspelo. Gde može čovjek koji je osuđen, na primjer, na 10-12 godina, nakon 4 godine da otme avion? To još nisam vidio. Da, i da najavi avion iz Škotske, kreće i udarit će zgradu CK, gde je sednica. Da li je to moguće ti neko najavi da će upad? Naravno da će ti da se sklone iz zgrade CK. Da, to su sve... Je li to farsa bila ili... Pa, farsa. Od početka bilo. On je došao u hotel gde je bila delegacija i stari i došao i na govornicu, otišao i nazvao, kaže, došao čovjek da ubije Tita. Kako izgleda čovjek? Kaže u bravom kožnoj jakni sa orlom na leđima, to on. I onda da ne bi se tu u hodniku, pustili su ga do trećeg sprata, pošto su bili ovi naši na četvrtom, do trećeg otvorio se lift i... Postoji na internetu jedna izjava od Tita, draga koleginica Žana nam je sad prosledila, gde kaže ovako, gde kaže Staljinu, Tito, prestani da mi šalješ ljude da me ubiju. Već smo uhvatili 5 njih, jednog sa bombom, drugog sa puškom. Ako ne prestanete da mi šaljete ubice, poslaću jednog veoma dobrog u Moskvu i sigurno neću morati da šaljem. To što si malo predstavljala. To što ste rekli, jedan čovek je dovoljan. Jeste, Pa je li moguće da je mogla ta vrsta komunikacije ovakva da bude sa Staljinom? Pa zašto ne? Na kraju krajeva oni lično nisu bili u nekoj posebnoj svađi. To je bila ideološka svađa samo? Pa ideološka svađa i samo je to bilo igranje sa živcima. Ali ako je on poslao oca Žarka kad je Staljin umirao, koji prisustvo kad je Staljin umro, onda šta dalje da pričamo. Znači da je ipak bilo neko
međusobno poštovanje, ali više privatno nego državno. Dobro, sa kako je to poštovanje ovaj pripremno toliko atentata na njega? Pa dobro, svako pokušava, svako može da pokuša. Smo imali takvu službu da to uvek je bilo na vreme sprečeno, a drugo ti ljudi koji su to pokušavali su bili diletanti, nisu bili... Pa da li je moguće da je jedna tako ozbiljna država ili jedan... Dobro, imali su takvu službu u KGB da šalju diletante? Ah, oni su se nadali da su to profesionalci, počevši od lekara, ali pričaju kako su se ti lekari ponašali kad su došli tu za operaciju slepog creva, bili su koji izgubljeni u svemiru. Videlo se onda da nisu lekari? Ne, videlo se da... Ali njihovo ponašanje je čudno. Vidi se da to nije radi... Nego da imaju nešto u pozadini. Non stop su pušili... Išli vamo, išli tamo, bili su nervozni, znači, po tome se osjeća da nešto... Ali to je nešto nevjerojatno, to mi sad liči kao na ove, kao na džihadiste koji znaju da će biti ubijen. Da je nevjerojatno, nisu ovdje misli da će se izvući, da će završiti, dakle, ono zbog čega su poslali atentat i da će se izvući i otići... Pa, nažalost, oni nisu džihadisti, džihadisti imaju svoj cilj i oni ga ispunjavaju... dajući svoj život. Ja sam rekao, niko ne može da spreči atentat na bilo koga ukoliko je taj rešio da da svoj život. Znači, to su sve ljudi koji nemaju hrabrosti da završe to što treba. Onda je to bilo dojavi ovo, dojavi ono, pokušaj ovoga, pokušaj onoga, međutim od toga ništa nema. Reci, ovo mi je interesantno. Rekao še koliko 22 pokušaja ili vjerojatno više. Je li više bilo sa zapadne strane ili sa istočne? Pa više sa istočne i sa ove emigracije. A da li je bilo pokušaja recimo sa američke strane? Pa nije, bilo je pokušaje u Americi, ali to su opet... Opet naše emigrante. E sad je to interesantno, koliko su tu se razdijelili, recimo, naša služba je američka na tome, ili kako se to radi, recimo, kad ide ti tu u Ameriku? Pa ide prethodnica, normalno, dogovara se sve, i mi smo imali pravu službu i bili smo cenjena zemlja u svetu i nikome nije odgovaralo da jedan... Da se dogodi nešto tako. Da jedan državnik tog kalibra bude... likvidiran na teritoriji te države. Znači, imali smo perfektne odnose sa svim službama u svetu, što se dokazalo na kraj krajeva i na sahrani, gde su svi došli bez pitanja. 132, koliko beše država, tako predstavlja. Nije bilo uopšte pitanja da li će Amerikanac da stoji pored Rusa ili Rus pored ne znam koga. Znači, sasvim jedan normalan odnos i svaki taj put je bio unapred dogovoren, pripremljen i znalo se otprilike šta se planira, pogotovo ta emigracija u Americi i bilo gde po svetu gde se kreće. Je to četnička ili ustaška emigracija? Koje? U Americi. Koja je spremala prema Titu atentat? Oni su uvek bili zajedno. Kad je reč o Titu? Kad je u pitanju nešto, onda je tu i četnička, i ustaška, i balije, i svi ostali. Znači, oni su tu. Ja sam imala novu debatu u Srbiji. Crvenu zvezdu, popularno, naravno, nazvanu Crvena petokraka kao simbol komunističke ideologije. Nekada su na kapama nosili pripadnici Crvene armije i jugoslovenski partizani, a danas bi možda njeno korišćenje i javno isticanje moglo da bude čak i zabranjeno. Pa ne može da bude zabranjeno, to su priče koje kakvih tu šarlatana, ja ih tako zovem. Prvo i prvo, u Strasburu je na Međunarodnom sudu doneta odluka da ne može, jer su mnogo veći igrači pokušali da zabrane petokraku, pa nisu uspeli i proglašali da ne smije. Amerikanci imaju na svoje zastave, ili tako? Znači to. A druga stvar, svi ti koji to pokušavaju su u stvari, znači, hoće da vrate kukasti krsti Hitlera. Jer petokraka je pobedila Hitlera. Znači, njima je cilj da vrate... Logika je vrlo... Jeste, oni hoće da vrate, pa nije čudno ništa i ove rehabilitacije i sve. Cilj svih ovih rehabilitacija je rehabilitacija na kraju Hitlera. Krenulo je od Draže, od Nedića, od Ljotića, od ovoga u Hrvatskoj Stepinca, od ovoga Pavelića, od svih. Znači, svi oni rade na tome da se polako to... Fašizam nije uopšte napustio. Jedino što ovi sada nemaju hrabrosti za pušku, pa onda idu takvim glupostima, pokušavaju da unište
petokraku. Kako se dožive ovaj pad petokrake sa zgrade Skupštine grada Beograda? Pa ne znam kako sam. Isto kao što sam doživeo i skidanje raznih spomenika. Ali ja stalno govorim jednu stvar. U Užicama i Četvorica su rušili onu spomenik. Nema živ. Nijedan više nije živ. Ne vidim ni ovoga koji je skinuo petokraku. Ne vidim ni njega više. U Zagrebu je pre 3 meseca čovek koji je skinuo tablu sa trga Josipa Broza Tita u Zagrebu, koji je stajala kod njega na kafani, nakon mesec dana se ubio, jer niko više nije teo da uđe kod njega u kafanu. Čovek koji je radio perfektno, odjedan put nije imao šta drugo. Svi ovi koji ruše spomenike će kako tako završiti. Da li je moguće da ti veruješ u takve stvari, čovek koji bi trebao iz komunističke partije da veruje u to da neko dozgo rukovodi životima? Nešto ima. Ja ne verujem u Boga, da budemo načisto jasni. Da. Ne verujem u Boga, ali nešto ima. Šalje neke za svakoga, ne znam se šta je Bog. Svakoga stiže zaslužena kazna. Kogod se ogrešio o nešto i o društvo, pogotovo o društvo, stiže ga zaslužena kazna. Kada tada? Ali je bitno jedna druga stvar. Ta petokraka je crvena. Crvena boja je Hristova boja. Boja krvi, da. Jeste, boja krvi. Hristovo učenje i sve ostalo je preteča manifesta komunističke partije. O čemu mi onda dalje da pričamo? I Isus imao bradu i Karl Marx imao bradu. Dobro, u redu je to, ali kažem, sve je to povezano. Svi pokušavaju, ja ne znam zašto im to smeta, zašto im smeta petokraka. Rusi nijednu petokraku nisu skinuli sa svih zgrada koliko ih imao. A oće u Evropu, a na zastavi Evrope su petokrake. Mislim, to su sitni politički pokušaj da dođu do javnosti. Evo, sad se o tome priča, a u stvari je cilj da se zavadi narod, ne bi li se narod potukao. Zavadi pa vladaj, što bi se rekao. Zavadi pa vladaj, ne bi li uzeli puške u ruke. Oni nemaju hrabrosti ni olovke da uzmu, a ne puške. Prema tome, takvih se ne bojimo. Neka probaju, jedno, kod mene u restoranu, na vrh, ovako gore, na plafonu, ogromna petokraka, crvene boje, sijalice. Hvala vam veliko na gostovanju. Hvala ti, Olka Joška. Mi pravimo kraću pauzu, pa se vraćamo u studiju.